Znači, ono što mi se dopada je kada sam van Novog Sada i kada ljudi shvate po akcentu ili po nečemu drugom da sam iz Novog Sada, ta lica koje ljudi imaju kad kažu jao iz Novog Sada, jao pa se ja jako volim Novi Sad i tako dalje, iako su to nažalost priče koje potiču još od onih ranijih vremena i razloge zbog tih ranijih vremena. A ono što mi se ne dopada je da je Novi Sad postao kao Beograd. Znači, praktično sad i u malim ulicama ima neviđena količina saobraćaja i to počinje neviđeno da me nervira i da tu postoje taj jako veliki problem vezan za organizaciju saobraćaja, organizaciju parkiranja, znači gde vi praktično, ako hoćete da odete u neki deo grada kolima, verovatnoća da ćete da pronađete parking je ekstremno mala i to me izuzetno nervira. Ima još jedna stvar koja me isto tako nervira, ali vezano je za ljude iz Novog Sada, a to je ta strategija, to je odnosno, kažem, mentalitet Palanke. Znači, jako veliki broj ljudi, ono kao sad, ne može on da ide, Beograd, jao, Strava ili ne znam, neko razmišljanje veće od grada Novog Sada, koje je, po mom mišljenju, apsolutno nepotrebno, šta više, mislim da je čak i besmisleno.